Zoran Sokolović bio je nekad uspešan privrednik. Sada se kaže predstavlja kao beskućnik. Priznaje da je zbog načina na koji je živeo ostao bez kuće supruge. Sa decom je u kontaktu, ćerka mu priča pomalo i pomaže finansijski. Ovde je našao utočište od zime, gladi. Da nisam ovde došao, verujte da bi u parku 2-3 dana verovatno izdržao, posle toga ne znam šta bi uradio, meni je ovo spasilo život. Spavanje, kupanje, toalet, hrana, sve u nekim granicama prihvatljivo. Ovi ljudi napolju nemaju ništa i uglavnom nikoga. Ni ovde nemaju mnogo, ali imaju krov, krevet, obrok, lek. Pokušavaju da pronađu svoj, reklo bi se, izgubljeni život. U prostoru sa zvanično 104 kreveta gotovo uvek boravi bar 20-oro više. Svako lice koje se nađe u stanju hitne socijalne potrebe biće primljeno u prihvatilištu, to smo činili, to ćemo i dalje činiti. Grad, u stvari, nije imalo godinama, ja mogu to da kažem jer sam ovde skoro 40 godina, problem da je neko promrzao u gradu, da je umro na ulici zbog hladnoće. Trudili smo se, trudit ćemo se i dalje. Rad prihvatilišta u potpunosti finansira grad Beograd, ali i svaka pomoć sa strane njima je više nego dobrodošla. U okviru nacionalne kampanje Svim srcem, fondacija Hemofarm prihvatilištu je poklonila kuhinske elemente i opremu vrednu pola miliona dinara, kao i kombi hrane u vrednosti od 300.000 dinara. Ono što je takođe važno za sve nas ovde, a najviše za njih, je da smo zajedno. Ovi su ljudi unutra koji zapravo nikome ne trebaju, niko ih neće, ali grad vodi računa o njima i kompanija Hemofarm im pomaže i ovoj instituciji i gradu da to uradimo zajedno. Ovo je još jedan od primjera javno-privatnog partnerstva na kome mi insistiramo i drago nam je da grad takođe razmišlja na ovaj način. Uz poziv i ostalim društveno-odgovornim kompanijama da pomognu, gradonačelnik Siniša Mali najavio je da će se grad u narednoj godini uhvatiti u koštac sa najvećim problemom prihvatilišta, manjkom kapaciteta. Prihvatilište u Kumodraškoj biće rekonstruisano, a njegovi kapaciteti prošireni. Da vidimo da potpuno rekonstruišemo ovaj objekat naredne godine, to mislim da možemo da uradimo i da uradimo projekat za izgradnju još jednog depadansa ili proširenja kapaciteta za još nekih otprilike stotina korisnika, s obzirom da želimo da im damo najbolje moguće uslove za tu nevolju koja je njih našla. I mislim da uslovima kada smo pokazali jedno veliko srce kao grad prema migrantima koji prolaze kroz našu zemlju i kroz naš grad, ne smemo da zaboravimo ni one socijalno ugrožene kategorije građana koje žive u Beogradu. Ističući da grad vodi odgovornu i aktivnu socijalnu politiku, gradonačelnik je najavio da će uskoro izaći i sa obećanim rešenjem za prihvatilište za decu, te da će na taj način konačno biti kompletno zaokružena usluga socijalne zaštite najugroženijih.